Dobro večer, poštovani gledaoci. Još jedna emisija Bez dlake na jeziku. Znam da ste zadovoljni sa našom emisijom. Večeras imamo nove goste, novu temu i mnogo stvari. Reci, Nikola. Mnogo novih stvari. Dobroveče i sa moje strane. Bez dlake na jeziku ove nedelje pričamo o karijerama. Ko i na koji način gradi karijeru. Kako? O svemu tome i, kao što je Biljana rekla, mnogim drugim temama pričamo večeras. Ja ću sada predstaviti naše goste. Krenut ću od dame. Nemam običaj da goste iz naroda predstavljamo prvo, ali s obzirom da je jedina dama sem Biljane koja je uvek sa nama. Jovana Mitić iz Ulcinja. Jovana je jedna hrabra žena, devojka, majka. Vidjet ćete i zašto. Jovana, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Hvala ti što si došla u našu emisiju Ulcinj je daleko. Hvala vama što ste me pozvali da dođem. Drago mi je biti vaš gost. Mi smo imali tekako veliki razlog da te pozovemo. Gledaoci će to također vidjeti. Naš drugi gost večeras, čovjek sa besprekornom karijerom. Znači, uvek gledamo na našu temu iz različitih uglova. Dovoljno je samo reći Marko Bulat. Marko, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Meni je jako drago i velika mi je čast što ti gostuješ, pošto ja sam tek krenuo kao voditelj i meni je jako drago da mogu da ugostim takvog pevača u svojoj, našoj emisiji. Hvala, ja želim Biljani i tebi, eto da ova emisija koja je tek krenula, želim uspešnu karijeru i da budete gledani, u što ja ne sumnjam. I da budeš u 100. jubilarnoj emisiji gost. Može. I da imamo besprekornu karijeru kao Bulet. Bravo. I bez mrlje. Naravno. Mada teško, s obzirom na naziv emisije. Vidjet ćemo kako je to uspeo. Naš treći gost večeras je čovek koji prati, pa i na neki način i gradi karijere mnogih pevača ili javnih ličnosti. Novinar i PR Milan Popović. Milan, dobroveče. Dobroveče. Takozvani čovjek iz senke. Čovjek iz senke, da. Čovjek koji radi sve, a ne vidi se baš ovako, vi to ne vidite. Ali mi to pratimo i znamo. Zbog toga si ovde. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Vidjet ćemo šta ti... Ja verujem da ti imaš mnogo toga da nam kažeš na ovu temu. Tako da uživat će publika, uživat ćemo i mi. A sada ono što sledi jeste prilog o temi emisije. Da vidimo ko, na koji način i kako pokušava da privuče pažnju svih vas kraj malih ekrana. Hajde brže, brže moj živote, prolazi mi, nemoj da se moliš. Ti pitam me, sahrani živu, pa da u belom odelu se pojaviš. Dok mi se smeješ na popelu, bolje sedi jer ja ću stati. Evo živim u New Yorku gradu, živim, radim, a i samo radim. Kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća, eto šta znam. Uspeh, novac, karijera, sve to jednog dana prođe. Ustaneš pa opet legneš, uvek ti na isto do... Ovako nešto što smo vidjeli i ovakve snimke sigurno nećemo naći na YouTube-u, a da je glavni akter Marko Bulat. Sam u pravu, Marko? Ja sam pokušao da nađem, ali ništa. Jesi pokušao? Pa jesam. Realno jesmo pokušali. Ovdje su mi pozovemo goste pa ih malo miniramo. Slobodno, ali tebe nismo uspjeli. Ma slobodno Što se možete... tiče ovog... A vidjet ćemo kasnije. Ne znam šta da odgovorim. Svako ima svoj način građenja karijere, to jest imate neko ko stvarno je ušao u ovaj posao koji je želeo od sebe da napravi zvezdu pod navodnicima i spreman na sve, koji peva od 14. godine u kafani kad sam ja igrao tapke, klikere i ne znam šta, zuce i janjine. I imao neko detinjstvo, neko je već tad maštao i želeo da ili pevao na četku ispred ogledalom i maštao o nekoj bini i svetlima. Tako da tu postoje mentalne razlike između ljudi koji stvarno žele da budu deo estrade i da budu popularni i oni će, ja mislim, učiniti sve da to budu i neće prezati ni od čega, ni da izađu u novinama bilo šta, i laž i istina. Imamo
drugu priču koja je vezana za mene, gde sam ja igrom slučaja počeo da pevam sa 20 godina, imao neke druge vizije u životu, ponavljam, igrom slučaja počeo da pevam i bavim se ovim poslom i dan danas. I nikada nisam preduzimao neke drastične korake da ja budem popularan i da budem zvezda, nego sam samo radio svoj posao. I kroz svoj rad došao do rezultata. Znači, meni sve što se desilo, desilo se spontano, bez namere i proračuna. Da ja povučem ova 2-3 poteza da bi bio sad ovde ili negde tamo gde ja sebe vidim, razumiješ? Bogom da. Tako da ne znam. Ali moraš da priznaš da su uspeli, oni jesu popularni. Ne znam zašto je Ceca upala u ovaj prilog Nikola, posle emisije ću ti iskritikujem. Nema veze, to je jedan primer karijere. Ne, pričamo, ona je imamo poznata. i pozitivne i negativne primere. Nema veze, ja ne vidim ništa negativno u špici. Ti prikazuješ, mogli i mene da si prikazala, prikazuješ me kroz moje svetlo. Ne, ovde se radi o poznatim osobama i priznatim osobama. Ti si jedan od priznatih pevača. Verovatno znaš šta hoću da kažem. Da. Znači, putem reklame svi možemo da budemo poznati. Naravno. Nije bitno da li si pevač, glumac, ne znam, tapeta, ali dekorator. tu imamo još jednu drugu stvar, to je što ti, recimo, priznanje publike ne možeš da pridobiješ. Možeš da budeš na televiziji, na malom ekranu, ne znam, 24 sata, ali kad dođeš u kafanu i uzmeš mikrofon i trebaš da odradiš svoje gostovanje, ako to nisi uradio kako treba, bit ćeš izviždan, gađat će te čašom, flašom i nećeš dobiti aplauz. Marko, ti si imao sreću da ja mislim, bar koliko znam, a malte ne znam sve o tvojoj karijeri, jer pratila sam ti na Splavovim i tako dalje, uveseljavao si me. Tad nisi me ni poznao, naravno. Ja sam onako iz prikrajka gledala kako to dobro radiš. Da, pošto sam ja žena iz Senke, bila dok sam htjela da budem. Reci mi, ti nisi imao taj maler, ali da li znaš koliko je ljudi naletelo na raznorazne barijere, pa kasnije i osvete od osoba koje su na jakvim mestima, koje su mogle da naprave, da postaneš zvezda, ti pomognu, a i kasnije, znaš ono, ko ti otvara vrata posle kad ti zatvori. Pa vidi, ja znam zbog nekih mojih izjava i mojih stavova koje ja ne želim da menjam zarad karijere. I neke stvari koje sam rekao da je interesantno da ja uradim promociju albuma Nebeska kafana gde si bila prisutna i znaš sve kako je bilo da nijedan medij nije objavio jednu rečenicu. Da tu su ljudi iz medija kakvi god da su. Što je meni začuđujuće. Tako da nemoj da misliš da ja nisam miniran s neke strane. Ali džaba, priznat. Odakle znam ili odakle mogu da pretpostavim ili nikad neću saznati. Znači, ja kažem, na njima je da deluju na svoj način, nek rade šta god hoće. Ja to njima ne mogu zabraniti. A na meni je da pevam i da radim. Ako ja trebam da plaćam novinara da napiše jednu rečenicu ili dobije sliku da je bila promocija, ako moja promocija nije vest, ja sam bez komentara. Tačno, ja sam bila na toj promociji. Ja sam bez komentara, ne želim, ne znam šta da kažem. Evo ja ću da kažem. Pesme su se izdvojile. Ne, Nikola. Ja sam bila na toj promociji. Marko je srećan jer je bio okružen svojim roditeljima, svojim izuzetno dobrim prijateljima. Stvarno, kogod je bio kod tebe, došao je zato što tebe voli. Je li tako? U pravu si za ovo, ali nemaš šta ni da, nisi imao šta da izgubiš. Ja znam kako je stanje na estradi i znam da se plaća PR. Milane, to ćeš ti malo kasnije da objasniš. Ne znam da li ti radiš za lepe oči ili za novac. U pitanju je velika svota novca. Ali ja gledam novinarski, gledaj. Ako moja promocija nije vest. Nije. Za njih nije, jer im nisi dao 1000 evra. Ja ću odmah ti kažem da nije. Ja sam imala ponudu, evo sad kažem i gledalcima, ja sam imala ponudu kao tekstopisac koji 100% ima dosta hitova iza sebe, kao pisac knjige koje je baš dobro uzburkala javnost, kao pisac knjige koje će tek uzburkati javnost, sada kao voditelj ja treba da dam novinaru 1000 evra koji će kasnije podmiriti sve novinare da bi mene bilo u novinama. Znači, Marko ne treba da nas bude u novinama. Zašto? Zato što nismo dobre platiše. Neću svoj talent da plaćam. To bi bilo to. A zašto sam ovo sve ispričala? Da bi se nadovezala na gošću iz naroda koja je i tekako oštećena što se tiče karijere. Ali evo mi smo tu pa ćemo da gledamo da ti pomognemo na sve moguće načine. Nikola? Da. Pre svega, svim gledalcima trebamo da kažemo da je Jovana, ti imaš samo 26 godina, je li tako? Moja se napunila 26. 26 i sinčića od, ako se ne varam, 10 godina. 9. 9 godina, tako. Dobro, nisam puno pogrešio. Ne. Jovana,
Hoćeš da mi ispričati svoju životnu priču? Pa evo ovako, ja sam se s obzirom na činjenicu, to je smatram zapravo s obzirom na činjenicu da sam neko ko ima samo 26 godina, akademski građanin ove zemlje, smatram da sam postigla u životu previše. Prvo, za mene kao čoveka moralna satisfakcija, ljudska satisfakcija je biti roditelj, imati dete, ne samo imati dete, nego uspjeti da pored svih svojih silnih obaveza i želja da se dokaže i da pokažem ono što ja mi mogu, vaspitati to dete na adekvatan način, ne napraviti ni jednu grešku, niti propust u životu. To je velika odgovornost. Ja se uspješno nosim sa tim od svoje 17. godine, ali ne bih pozvala, pogotovo ne današnju omladinu, na nešto slično. Zato što razlika između mene i današnje omladine je prosto enormna. Inače, između naše generacije i današnje omladine je enormna razlika u svim vrednostima, pogotovo u tim nekim moralnim lestvicama današnje omladine, to je katastrofa. Ja čak i ne izlazim, prosto ne mogu da podnesem. Dobro, reci mi, ti si u braku sa 17 godina. Ja sam se udala za prvog dečka sa 16 godina. Lazara sam rodila sa 17, razvila sam se sa 19, završila sam vanredno 2 srednje škole. Cambridgeovu akademiju na katedri za PHP programiranje, po vokalu sam programer. Inače, pišem, pevam, crtam i šijem od svoje 6. godine. Svaka čast. Dobro, ovo je bilo EPP. Da. Ovo je bio EPP i reklama. Hoćeš da nam kažeš napokon ono zbog čega si došao u emisiju? Pa ovako, ja sam odgovorila na ovaj poziv prosto iz jednog razloga što mi živimo u zemlji upravo, kako ste rekli malo pre, gde se naslovi plaćaju. Ja smatram da je sramota da za nekog ko se prosto rodio s tim nekom plati. Ti si radila u jednoj produkcijskoj kući? Naravno, znači, ja sam radila za jednu produkcijsku kuću, ne za jednu, nego za bilo to meni kao čoveku pravo ili ne, za jednu od najjačih produkcijskih kuća na Balkanu, za produkcijsku kuću Motion. Radila sam kod njihova hostesa na koncertima, radila sam preko njih ponešto i za Beodon. A prvi projekat posle koga ja nisam više zvata od strane organizacije je taj što se ja odbila da reklamiram Fito Shake. Jer ja sam, naravno, to je nešto, pojma nemam, neki preparat za mršavljenje ili šta već, na kome stoji lik Jelene Karleuše. Ja smatram da neko ko je toliko degenerativan ne može da poziva omladinu da pije ništa što je sa njenim likom. Inače, užasno vjerujem u Boga, u životu postupam isključivo po savesti i ne postoji novac za koji bih ja uradila nešto što se kosi sa mojim principom. Eto, tu si slična sa Markom. Možda. To je veliki kvalitet. I sa mnom. Da, pa i sa mnom, na kraju krava. I sa tobom, pretpostavljam. Ja sam znao za tu situaciju sa tim šejkom, ali nisam znao da je u pitanju to... A što misliš, pa ona je zgodna, zašto? U čemu je problem? Ona nije zgodna, ona je, sad da vam kažem jednu stvar, ja se zgražavam nad ljudima koji imali oni... Pa vitka je, hoću to da kažem. Ne, samo moment, zgražavam se nad ljudima koji imali ili ne talent, prave ime na osnovu tuđeg imena. Znači, ne pada mi na pamet da se provlačim kroz javnost na osnovu potu, ne na osnovu njenog imena. Ja mislim da je to čak bilo njeno. To je u saradnji sa Beotonom. Ne, to nije bilo njeno, nego je Beoton, koliko sam ja upoznata, dao novac za onu propalu arenu, pa je ona to odradila. Znaš i ti koliko ona dobro sve može? Si mene pitala. Znam, ja sam vidjela nju na VTV. Pa ti bi trebala da reklamiraš to i da ćutiš, ali evo sad vidiš da si. Ali dobro, nema veze. Ne, ja se ne kajem. Nikad u životu nisam pokajala ni za što sam radila u životu. Ja mislim da znam zašto ti to tako misliš. Pa sam spremio jedan prilog. Ajde, vidim. Prilog za Jovanu. Na šta bi pomislili prvo kad sam ja u pitanju, ali ja mislim da je glavni adut svake žene polni organ. A sad bi se vi pomislili na nešto na šta ja ne mislim, naravno. Ja mislim da je ono što vodi ljubav sa svakim muškarcem i ono što... Nadam se da ovo neće izaći na YouTube-u i da i ovo neće biti the funniest video of all, nego mislim definitivno me shvatite ljudi na pravi način. Za mene je polni organ mozak. Bože, stao mi je mozak. Eto, Jovana. Pa ja ne znam šta je divno Bogu zgrešila.